Zdravo dragi youtuberi i youtuberke. U ovom videu pokazat ću vam jednu vežbu koju sam usavršio, koju sam nazvao čudesna vežba. Jer zaista je čudesna. Znači, tom vežbom se nameštaju pršljeno donje delo vrata, ramena, lopatice i ukrštenje između rebara, a moguće i neki pršljen u torakalnom delu. Znači, ranije sam snimio ovako za zid, međutim, bile su mi skupljene noge. Ali bolje je ovako da se rašire noge, da se razvuku ovi bočni mišići, da akcenat bude na gornjem delu kičme. Znači, idemo rukama, klizimo po zidu, po podlozi. To je bilo tako. Tako sam snimio. Međutim, šta se dešava? Ako neko slučajno usled neiskustva zezne nešto da kažem, ukrešti mu se u vratu, ramenu, pomeruje glavu i tako dalje, samo treba ovaj pokret uradi. Znači, nagne se na stranu, tako da je glava između ruku. Znači, nemojte ovaj pokret ovako ruka blizu ruke, nego, znači, glava između ruku. Meni malo ovo klisi po vratima, znači treba po zidu je bolje trening. I to je to. I sve se lepo namesti i vežba je bezbedna i efikasna. Pozdrav!